ти током живота да се бавиш некад мафио? Да будем мафияш. Да. Волео би, брат. Какав мафияш? Опиши ми какав мафияш би волел да Бем бъде. ли ga ko najel sa Amsterdam, bе, brate, da odem tamo u Amsterdam, pare da zarađujem, razumeš, ime da se zajebavam, ženske, kola, autofuganje. Курве! Kurve, ve to, be, brate, ve. И još taj, voleo li bi oružje da imaš? Uvek udaj ne bi, be, jednu zolju, be, brate, ve, udaj da roknem u gradu. Čekaj, to li će me zajebavaš da te stepam ili? Ne, be, brate, zolju bi voleo da imam. I uz škorpiona nekog. Nemoj me zajebavaš, ja sam mnogo zeban, brate. Ozbiljno. A batatrlaja, znaš li si batatrlaja? Ali! Ljajić, Voleo li bi, koji noževi bi voleo? evo noževi se ne razumem, onaj ko Rambo. Ko Rambov nož bi voleo, maramu stavio bi, Neku crnu tako, crnu. da. Koju drogu bi koristio? Ako bi se drugi rao. Ako bi se drogirao, da. Pa jebem li ga ako bi imao pare, brate, kokain bi uzimao, razumeš im? Ako ne bi imao pare, Ako ne bi imao pare, onda... zdravo bi pušio. Da, to je najjeftinije malo. Najjeftinije malo, da. A kakve devojke voliš, kurve, pošto mafijaši, ono, znaš? Pa brate, onako blavuše, razumeš im, da ima sise, da dobro dupe, razumeš, da je možda Dobre dupe. jebeš, be, brate. Da možda jebeš, a?